Delfi u epizodi Morski prijatelji. Mislim da je vreme da isključim svetionik. O, zdravo, gde ćete ovako rano? Idemo na Antarktik da tražimo hranu. Pazite se, kapetana Kiselo. To je jedan opasan gusar koji se motao ovuda i voli da lovi kitove. Ne brin, bit ćemo oprezni. Doviđenja! Konačno sam ugledao kitove! Kitovi na vidiku! Hiljadu mi uragana, gde li se smucao na leština, Bongo? Prekini da udaraš i spremi brod, isplovljavamo! Razumem, kapetane! Ali, kapetane, šta ste odlučili, isplovljavamo ili idemo na spavanje, no? Promašio sam! Hiljado mi uragana, neće mi pobeći! Neće! Zvali ste kapetane Kiseli. Pretresite morsko dno i nađite mi onog balavca! Dovedite ga ovde brzo! Da, kapetane! Bongo, punom parom za kitovima! Razumem, kapetane! Hiljado mi uragana, treba da ideš napred, a ne nazad! A trebalo je ranije da mi kažete, kapetane! Rudi, dobro jutro! O, žabonja, druže, stari, kako si? Kako si? Kako ide šišanje algi? Odlično, žabonja. Sačuvat ću malo i za tebe. Jel važi? Hvala, Rudi. Šta radiš to, Rudi? Isekao si mi bodlje. Oprosti mi, molim te. Mislio sam da su mrke alge. Eto. Danas izgledaš zadovoljno. Da, upravo sam završio dopisni kurs za električara. I znaš da popraviš semafor. O, naravno, ništa lakše. Hoćeš da pogledaš, ovaj nešto ne radi u posljednje vreme, ili mi se čini? Evo, odmah. Pogrešili smo, šta ćemo sad? A, pa poješćemo je. O, pomoć, Delfi! Šta radite to? Bežite da se ne bih naljutio! Brže, gubite mi se iz vida! Jeste čuli? Idemo na njega, ajde! Neću, prebit će nas! Ajde nas smo dvojica, ajmo, ajde! Bravo, Delfi, najjači si! Dosta mi je tog delfina, morat ću da iskoristim svoje super tajno oružje! Ne znam za to tajno oružje!
E pa kad je tajno, vidi ga. To je tvoje tajno oružje. Baš lepo. A sada na Delfija. Daću ti savjet, morat ćeš bolje da nišaniš sa tom praćkom, inače me nikada nećeš pogoditi, nikada! Delfi je u pravu, kada bi nanišanio samo malo više u desno, možda, kad nećeš da slušaš. E, opet si promašio, zašto me ne slušaš? A probaj ti kad si tako pametan, hajde da te vidim, a? Hajde! Kakva preciznost, pa ti si pogodio sebe! A dosta mi je, sad ću se rešiti Delfija jednom zauvek. Ja ću ti pomoći! Opet si pogodio, znao sam da ćeš ti uspjeti jednom! Nećeš valjda probati ponovo? A ne, Šarko, za danas im je dosta. Moramo da nađemo malog kita. Slažem se, kako ti kažeš. O, Delfi, kako si ti hrabar? Čudovište! Ma šta to pričaš? Video sam ogromno čudovište sa ovolikim zubima! Ne verujete mi? E, pođite sa mnom i uverite se onda! Pa gde je to čudovište? Majke mi, bilo je ovde! Ma bilo je ovde! To je laž, hoćeš da nas prevariš! Ma istina je stvarno! Delfi? A jeli da nije to čudovište sivo možda? Kako si znao? Pa zato što je tačno iza tebe. Ha! U pomoć, spojši me! Ćao! Izađi, žabonja, hajde, izađi, tvoje čudovište je baš simpatično i hoće malo da se igra s tobom. Izađi slobodno, žabonja. Pa to je mala beba. E, šta radiš ovde? Gde su ti roditelji? Ne znam, zli blod me napao, iskupio sam se. Siguran sam da je to bio onaj bezobrazni Kiseli. Taj bednik se sada bavi lovom na kitove i to je nepodnošljivo. Ne brini, mi ćemo te čuvati. Hoću moju mamu. Vidi, more je ogromno, nemoguće je pronaći je. Da li, mališa, ti uopšte razumeš šta ja hoću da ti kažem? Da li me razumeš? Razumem. Odlično, ovaj mali je baš pametan. Hoću mamu! E, pa mislim da ćemo morati na putovanje. Da. Kako ćemo se lepo zabaviti u čamcu koji smo napravili? Ulazi, Tico, ajde! O, zar to nije opasno, Miki? Možda najde Oluja? Šta misliš? Ma daj, Tico, penji se, ne budi kukavica! Hoću da jedem, gleda sam! Izdrži! Oleka sam da hoću da jedem, gleda sam! Zdravo, mališa, šta radiš? Jedem alge, hoćeš ti? Alge, vebljak! Meni izgleda ukusno, poneću malo i za večeru! Sklanjaj to! Mislim da je ovo jedini kit koji jede alge. Alge, papir i sve što nađe, pravi je žderonja. Ja sve volim, njam. Uskoro će izgubiti apetit. Ne razumem. Pa poješću ga. Budi srećan ako te ne proguta celog. A da me proguta celog, neki glupi kit, ne zasmejavaj me. Vidjet ćeš i sam. A vidjet ćeš ti kako ću da ga prevarim i smažem. Ćao, maleni. Haj. A sad ti lazi se ovde? Šetam da zaboravim na bol.
A paleta Pelaja? Zub, natekao sam i mnogo me boli zub. A što ne odat kod zubara? Na odmoru je, kada bi ti hteo... A šta? Da mi izvadiš zub, nije teško, priđi i vidi, a? A, pa ne vidim nikakav zub koji boli. A, priđi bliže, bliže, mali. Hrana! Hvala, mališa, ne znaš kakvog si me tereta oslobodio. Doviđenja. Ćao. Čekaj, vodi me sa sobom. Idi, nađi neki teretni voz. Vidi ti našeg mališu. Boli me stomak. Pa da nisi pojao nešto pokvareno, a? Daj da izvadimo to. Lepo sam ja rekao, pojeo je nešto pokvareno. Miki, previše smo se udaljili od kopna, okreni nazad. U redu je, cicu, ne ljuti se, vraćamo se odmah. O, bolje bi bilo da požurimo, ovo loše izgleda. Traga od kitova. Pošto je leto, sigurno su krenuli ka Antarktiku. Ka Antarktiku? Pa to je ledeni kontinent, pa šta će tamo? Pa traže hranu, a tamo je ima u izobilju. Da, ima i leda, od same pomisli se sledim. Više? Izdrži, cico, molim te, ne predaj se, cico! Cico! Cico, plivaj ka meni, cico! Cico! Brodolomnici, pomozimo im. Oluje je, u opasnosti su, idemo da im pomognemo. Pazi, pazi se! Ali to su Miki i Cica. Ajde, psići, požurite, penjite se na moja leđa. Ej, Cico. Hvala ti, Delfi. Bravo, bravo! Izdrži, Delfi, još malo, ja idem po čamac! O, sirotani, tako su bespomoćni. Baš su se uplašili, malo je falilo da se udave. Važno je da je sada sve prošlo. Moramo ih odneti na obalu, tamo su sigurni. A, još sam samo to treba, ja sam mrtav umoran. Pa danas nije moj dan, jednostavno. Ajkula, ajkula! Ne boj se, to sam ja, Delfi! A Delfi, hvala ti što si me spasao. Eno i bebe, Kita. To je najsmešniji, najsimpatičniji i najživahniji stvor na svetu. O, drago mi je da se osjećate dobro. Vidi, tu je onaj klovn Žabonja. Ćao, Žabonja. Ja klovn? Ja klovn? Pazi šta pričaš, mali. Ne ljuti se, on ti samo tepa. A, dobro, ako je tako, onda u redu. E, šta ti to radiš? Eglamo futbal! Eglamo futbal! Ko me je pretvorio u dadilju? Ajkule! Bežite! Bežite svi odavde! Ja ću ih zadržati! Čuvaj se, Delfi! Oni hoće da te smažu kao hamburger! Dosta prepirke, nego bežite, bežite, brzo bežite! Ne brini, cico, evo vidi, veslat ćemo rukama, jel važi? Stoj tu, stoj!
Da vidimo gde tako jurite bezobraznici jedni. Volim kad mi postavljaju pitanja na koja umem da odgovorim. Idemo da pojedemo pse i maznemo kita. Neki problem možda, a? Naravno da je problem. Odmah da ste se okrenuli nazad i nestali da ne bi imali posla sa mnom, bednici ni jedni. Ovaj put ćemo to da im pokažemo, zar ne, Šarko? Pa, ako ćeš da te lažem, onda u redu. Drž ga! Vidjet ćeš ti, aj! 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 Mislim da neće moći sam. Ne brini, ja ću mu pomoći. Žabonja, u napad! Što to rade? Sigurno neka nova fora. Kako sam ih isprepadao? Pravi si fantom! Nigde ni traga od Delfija. Ajkule, napadaju nas! Gde ste, prijatelji? Od Delfi pobegao je od Ajkula, baš super! O, Delfi! Super, bravo, Delfi! Lepo, boga mi, a ja? Vidi, spasio si onaj simpatični žabonja! Pa nije da se hvalim, ali ajkule su se prestravile kada su me ugledale. Nećeš me uloviti ovaj put! Ne pi morsku vodu, bit će ti još gore. Da li je obala daleko? Par dana puta. Blood, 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 blood. Ustajte, ustajte, ne ilazi brod. Spaseni smo, cico. Pogledajte, pa to su dva kita. Mama, tata, mama. Čekaj, to je kiseli. Samo nam je falio taj uobraženi lešinar. Sigurno smo blizu kitova, još malo, Bongo, i naši su. Nastavi punom brzinom i drži kurs, izgleda su tu negde. Vidim ih. Prokletstvo, pa ono je Delfi. Delfi? Ne brini, klempavi, ajkule će ga srediti. Umoš, Delfi nas juri! Ne vraćajte se ovamo, kukavice! Pa da idemo i mi, kapetana! Ne, sve ćemo ih srediti, napred! Koliko god da se brišeš dok plačeš u moru, uvek si moka! Bežite brzo! Ne možemo, već danima nas prate i umorni smo. Onda ću se ja prerušiti u duha. Vidjet ćete kako će se oni isprepadati. Ne, ček, imam bolju ideju. Pažljivo me slušajte šta sam smislio, drugari. Hiljadom juragana, naši su! Napred, napred, Bongo, puno parom! Nestali su, a? Ko to? Kitovi! A, zaustavi motore! Au!
Nisu mogli da nestanu tek tako, to je nemoguće! Kapitane, vidite kako je to čudno, čamac sam plovi! Aaaa! Ukleti čamac! Upravu ste, jeste! Ej, drugari, možete li da izađete? Bravo! Bravo! Tvoja dosetka sa guranjem čamca, kako bi pomislili da upleti, je fenomenal! Živeo Delfi! Živeo Delfi! Živeo Delfi! Na gusarskom brodu ćete naći dovoljno hrane i vode da izdržite do kopna. Hvala, prijatelji, vidimo se! Želim vam srećan put, drugari! Kitovi, gde su? Nema ih, izgleda da su otišli, a nas su ostavili sasvim same. Lopta, kako je zabavno. Vidjet ćeš ti loptu kad te uhvatim, vidjet ćeš ti. A, ne znaš ti mene. Neka mu neko da bombonu da se smiri i ostavi mene na miru. Muchos peces podrás encontrar, todos distintos y hermosos, siempre tuyos, con mucho cariño tendrás que cuidar. Tekst prevela Nataša Gačić, glasove pozajmili Saša Kuzmanović, Dejan Pejović Peja, Slađana Vlajović i Nikola Marković. Obrada zvuka Goran Radivojević. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV kanal D.